Napisala sam esej na temu položaj umetnosti u građanskom društvu i mogućnost umetnosti da menja svet. Umetnost je svuda oko nas. Ona nas podstiče da maštamo i proširujemo svoje znanje. Većini ljudi je umetnost drugo ime. Umetnost može biti sport, slikanje, muzika. Neki ljudi su nadareni za umetnost i neki ljudi je vole. Ali šta ćemo sa onima koji nisu nadareni za umetnost ili sa onima koji je ne vole? Svi smo drugačiji, svi volimo drugačije stvari. Nekada se može desiti da vidimo nekog proslavljenog umetnika i umetnika na početku njegovog rada. Za proslavljenog umetnika bismo rekli, voljela bih ja da budem na njegovom mestu, da budem nadarena za umetnost baš kao i on. A za umetnika na početku njegovog rada bismo rekli, ovaj umetnik nema pojma, ne znam šta će on ovde. Po mom mišljenju to nije u redu, zato što je taj isti proslavljeni umetnik bio na istom mestu kao i umetnik koji tek započinje svoju karijeru. Verovatno se pitate zašto umetnost nije prihvaćena u građanskom društvu, a odgovor je tako očigledan. Greška se pravi u ljudskim odnosima. Da bi umetnost bila prihvaćena, prvo treba ljude da sagledamo sa svih strana i da pogledamo sebe u ogledalo da bismo nekome mogli da govorimo. Mi nikada nećemo imati pravo da drugima rušimo snove. Ako je neko zainteresovan za umetnost, treba da ga podstičemo da napreduje u njoj, kako bi ostvario svoje snove, a ne da se trudimo da ga sputavamo, i to samo zato što mi ne volimo profesiju za koju se on opredelio. Zamislite da vi uopšte ne volite umetnost i da vidite nekog u Knez Mihajlovi kako svira violinu i trudi se da zaradi svoj dinar. Vi pošto je ne volite, vi ćete mu reći prekini da sviraš tu dosadnu muziku. Ovo je ulica, a ne filharmonija. Ne razmišljajući da možda to je jedina stvar koju taj čovjek zna da radi. Ne razmišljajući da možda možete povrediti tuđe osjećanja. Ne razmišljajući da nisu svi ljudi isti. Ako vam se nešto ne dopada, najbolje bi bilo da makar iz poštovanja svoje osjećanja zadržite za sebe. Zato što umetnost menja svet na bolje. Uz umetnost ćemo naučiti da cenimo ljude baš takve kakvi jesu, makar nam se oni ne sviđali. Umetnost je neizostavni deo istorije. Kroz umetnost smo naučili puno o prošlosti. Umetnost je neizostavni deo i našeg života. Imala sam prilike da budem na predivnim koncertima, predstavama, mjuziklima koji su me naučili mnogo toga. Umetnost je veoma opširna i lepa stvar. Preporučila bih svima da se okušaju u njoj i lepo provedu u toj čari. Umetnost u građanskom društvu nekada nije prihvaćena, ali umetnost mora postojati, jer bez umetnosti svet je obojen u sivu boju, bez ikakvih zvukova, mašte i čari. Umetnost menja svet na bolje. Aska i Vuk. Askina majka se protivila da Aska pohađa balet, ali da je nije pustila, možda bi izgubila ćerku. Kada je Vuk napao Asku, jedino što je znala bilo je da igra. Ona je to i uradila, a Vuk je bio očaran njenim plesom i njenim načinom da proizvodi umetnost. Odlagao je Askinu smrt kako bi što duže posmatrao čudo, ali Aska je sve vreme znala da, ako samo bude sekunda razmaka između jednog i drugog pokreta, kroz tu pukotinu može da uđe smrt. Sve vreme je na umu imala samo jedno, da živi i da živi dok igra, i da igra što bolje, i igrala je. Ali to više nije bila samo igra, već čudo. Na kraju je Aska pala od umora, a Vuk, opkoljen sa svih strana, pobegao je u šumu, gde su ga čobani upucali. Mislim da ova pripovetka mogla da se završi i na drugačiji način. Moj kraj bi bio takav da je Vuk bio očaran umetnošću i da je zbog njenog ogromnog talenta nije ubio, da su Aska i Vuk postali prijatelji i da je Vuk postao naš poznati slikar, a Aska balerina. I danas, posle toliko godina, igra se taj njen čuveni balet, u kome umetnost i volja za otporom pobeđuju svako zlo, pa i samu smrt. U prvom delu ovog video eseja predstavila sam svoje viđenje položaja umetnosti u građanskom društvu. Umetnost može da menja svet. Koncerti, predstave, mjuzikli predstavljaju umetnost. Na koncertima ljudi pevaju i sviraju. Na predstavama ljudi glume, a musical je oblik pozorišne predstave koja kombinuje pesme, govorin dijalog, glumu i ples. Bila sam na mnogim koncertima i predstavama, moji najdrži su Naše veče, Ivan Bosičić, koncert Nemanje Radulovića i nastup Dečije filharmonije. I sad po tebi poznaju i sad me
za tebe pitam